gotovo svakodnevno se žalimo na ogromnu količinu stresa koju doživljavamo, što na poslu, što privatno u životu. Kako, na koji način se borimo sa stresom, šta činimo da bi se osjećali bolje i da bi prevazilazili različite životne situacije, postavljamo pitanje, ali dajemo ujedno i odgovor, dakle, da jedan od predloga može biti da počnete da trčite baš u ovom gradu, baš u Beogradu. Sve više ljudi koji se okreću ovakvoj vrsti vežbanja, brige o sebi, ovakvoj vrsti, možemo reći, razmišljanja. Veroljub Zajanac je sa nama u studiju emisije za Beograd i govorit će nam o tome kako Beograđani trče, ali i kako putuju, ko ih podržava i kako poslovni ljudi mogu takođe da se okrenu u ovoj vrsti, pa možemo da kažemo i hobije. Dobrodošao. Hvala puno na pozivu. Kako su iskustva? Sve više je Beograđana, sve više ljudi koji trče gotovo na svakom koroku gde god se okrenemo. Kako su tvoje iskustva? Pa nekad nije bilo tako. Nekad je to su bili neki čudaci koji nešto tamo u Helankama trče, onda su bili dobacivanje, pa gde ćeš sad, ne moraš i tako dalje. I recimo za Beogradski maraton, ako pogledamo pre samo 5-10 godina, ali danas je to tako, ljudi se bune kad se to desi, taj događaj, jao, ne možemo da izađemo iz kuća i ulica, zašto oni sad tu trče. Tako da je to bilo drugačije. Menja se svest i opšte način razmišljanja kako ljudi vide to i kako postaje to prijemčivo. I ono što bih volio da kažem, što mislim da je važno, jeste suštinska razlika je ta da ljudi shvate da trčanje to rekreativno nije za neke profesionalce i da to, ako kažu ja ne mogu, vidi kakva sam, nisam dovoljno lep, nemam dovoljno opreme, da imam mnogo kilograma ili ne da mi je slaba kolena. To se menja i u stvari ono što je tako lepo kod trčanja jeste što ljudi se tu mere po naporu koju uložu i tu su svi pobednici. Jer, evo sad smo išli u Ljubljanu i bilo je 139 naših trkača i u školi trčanja naših 240 ljudi je prošlo. I oni su svi prošli kroz cilj, oni su svi dobili medalju, i oni su svi toliko onako tu medalju sutra nosili na posao i postavili na Facebook i u školu. I to je ta neka vrsta, da kažemo, ispunjenja sebe i nekde pokazivanja sebi da je nešto što si zamislio nekad ono, totalno nemoguće, ne znam, majka sa troje dece koja nema vremena nigde, ali ipak nađe vremena da se krene. Da trči, da. Pa ne znam, bračni par koji je to, eto tako, deca su malo porasla, pa imaju vremena i onda kao ajde kao da uradimo nešto zajedno. I onda tako kad prođe kroz cilj, što je nešto neverovatno bilo, onda u stvari govorimo o tome da trčanje nije samo taj fitness, te vežbanje i neki drillovi i neke tehnike. Trčanje u stvari postaje način života i nešto što nas obogaćuje na svim životnim planovima. Da. Kako su tvoje iskustva po pitanju prevazilaženja prepreka, odnosno dođu, krenu u školu i onda nastupe momenti krize? Dakle, da li se može izdržati? Vi ste to sve koncipirali nekako step by step, što kažu, korak po korak, ali verujem da ima i ljudi koji nisu spremni, pa ih vi morate podržati da prevaziđu se ono što sledi. Pa mi već evo 6 godina radimo sa rekreativcima. Kod naša škola je prošla 2000 ljudi. I prvo kad su rekli kao škola trčanja, kao pa kao šta tu učiš, kao da trčaš, kao svako može da trči. Tako da, ali mi smo primetili tu potrebu da stvarno ljudima, mnogi ljudi šta urade. Znači, idem napolje, sad ću da istrčim i onda ću i onda trčim i onda istrčim možda svaki dan. I onda posle 5-6 dana, jaoj, boli me noga, upala i nije ovo... Ili odustanem, nemam vremena, mrzim me. Tako je, nešto se desi nije. Tako da mi imamo neku takvu nekih gomilu caka koje potrebujemo. Recimo, jedna caka je da se naš program plaćamo napred za 6 meseci, za polu godine. Tako da onda ljudi, ipak kad ovako platu napred nešto, pa kao... Da. Nije baš to dostati da ti... Imaš obavezu da se kazniš što si uplatio, šali se. To je recimo jedna fora, ali ono što je najvažnije, isto mislim da je suštinski važno, to je postepen program. Postepen program koji je prilagođen, znači, nivou tako da neko ko 10 sati stoji, ne znam ja, u nekom supermarketu radi ili neko ko radi za kompjuterom po 8-10 sati plus u kolima još 2 sata, znači neko ko je 10 sati i koji nije 10 godina se možda bavio sportom, tako je program prilagođen da je svaki trening kad završiš onako osjećaj jo, kako je dobro. I mogu bi opet... Da, a nije ono kao jo, ne mogu više, nekom je... Tako da je to malo različito kod nas i onako mi to jako konzervativno tako strukturiramo te treninge da to svako može da izgura. I onda malo po malo, onda ljudi posle 2 meseca uspeli su da istrče 200 metara i da kao ne mogu više. I onda istrče posle 2 meseca krug oko Ade
kao šta se desilo. Znaš, nisam istračao krug oko Ade, nisam prehodao krug oko Ade koji je 7 km i 700, ne znam koliko. A kamoli da je... A kamoli da istračao, kada istrače to, je telo nešto. I onda suštinski to su neki, da kažemo, lepe stvari koje se dešavaju trčanje, da. Što motivišu čoveka da ne odustane. Da. Kako su iskustva u Sloveniji? Koliko tamo ljudi da. Trče? Jesu li oni da. Nekako su bili napredni u odnosu na nas? Kakva je situacija po pitanju trčanja? To je sad, oni su bukvalno kao New York, Berlin. Znači, ja kažemo da su New York, Berlin, Boston, to su gradovi, gde se Tokio, gde se stvarno onako, kažemo, to je svetska klasa. Ljubljana je odmah tu. Znači, oni su imali sad na trci oko 20.000 ljudi. To je 3 dana trka, znači, prvo imaju dečije trke. Znači, 3 dana grad Maltene, taj centar. Posvećen trčanju. Tako, to je stotine hiljade ljudi na ulicama tapšu, porodice koje naprave čaj pa iznesu, bendovi, onda oni njihovi mažuretkinje, svi su napolju, bubnjari. Znači, to je sad već jedan manifestacija koja je toliko ušla u njihovu krv. A dobro, bilo je dobro i ove godine kod nas na Beogradskom maratonu. Isto tako bilo ljudi koji su pristizali da pomognu, da bodre. Đurići sa svojim, da. I to je isto poziv ljudima da zaborave to. Eto, ja danas ne mogu da stignem posao ili danas ne mogu da uradim to i to. Ili da, treba ljudima obezbediti osnovnu infrastrukturu da ako hoće da odu na groblje ili ako hoće treba stignu do bolnicu da stignu. Ali svi ostali koji možda to nije taj dan, da taj dan izađu napolje i mi volimo kažemo nisu samo ljudi koji trče učesnici, nego smo i svi mi koji podržavamo, koji stojimo sa strane, koji navijamo. Mi smo svi učesnici te najveće manifestacije koja jednostavno slavi život. U maratonu tu nema znači ovih političkih tema, da li je neko ovo, da li je neko ovo. Ne, to je toliko jedna radost života u tom trčanju. I to treba bude da ostane tako čisto i da je, jednostavno, to bude jedan pozitivan događaj koji nas sve to drži. Na proleće, znači sledeće godine, 22. aprila 2017. Znači da svi budemo da učestvujemo, kako god damo doprinos toj manifestaciji, da svi, kažemo, budemo... Deo toga. Da. Verujem da smo mnogi ljudi sada zainteresovali ovom pričom. Kako mogu da vas pronađu na Facebook stranici da se prijave ukoliko žele da počnu da trče u ovom gradu? Da. Ako žele počnu sa nama da trče u ovom gradu, postoji sajt koji se zove jednostavno školatrčanja.com. To je tako i tu su sve informacije o upisu koji će biti 20. novembra. I taj program... Nema veze što je zima. Nema veze. Pred nama. Da. Nema veze. Sad su baš radili naučno istraživanje u... negde u Americi, pokazali su da je zima idealna doba za trčanje. Ali mi kažemo ljudima, ok, jeste dobra, ali ono što mi radimo, mi imamo i salu. Tako da ljudi koji krenu sa nama da trče, oni rade vežbe zagrevanja, istezanja, vežbe snage, znači u okviru treninga rade u sali, a samo napolju trčimo. Znači, tako da i trčimo po svakom vremenu. To je isto jedan velika još... I to je jedan lep osjećaj. Evo, ljudi kada ga istrče prvi put po kiši, onda kao deca vuče. Da, divan osjećaj, to je svakako. Tako da je i to lepo. Hvala puno, dakle, ko želi neka počne i mi smo svakako tu da podržimo sve ljude koji vole da trče u ovom gradu, ali sve one koji su na početku. I ti isto si... Krenula. Pa dobro, svako nekako traži po sebi, ali svakako da smo tu da podržimo. Hvala puno. Hvala puno, sami pozivu. We'll be right back.